A sad malo pre, kad je Atanasije počeo da govori malo glasnije, onda sam ja mislio, eto, to je on, pravi on. Kad govori tiho, on se sigurno zaklinje često da govori tiho i mirno. A onda ga to nervira, to što govori mirno i tiho, to su sve neka opšta mesta. I onda kako se nervira, tako podiže glas. A kako podiže glas, tako podiže i svoju misao. Pa kako je glasniji, to mu se pale neke sijaličice u mozgu i na kraju iz usta mu izlazi čisti plamen. Takav je kad piše te svoje velike rasprave i studije. Onda ga to nervira što mora da piše šta je sve ko rekao i šta sve zna. Onda se iznervira i izgrmi se u fusnoti dole. I to je najbolje. I to onda što priše o tim prošlim vekovima, onda to sve poveže sa današnjim danom i današnjim događajima. I ima tu veliku sposobnost da ta jedna jedina knjiga živi životom naših dana i današnjih ljudi. Možda sam ja preterao suviše, ali oni će mi oprostiti.